U prethodnoj emisiji reditelj Dejan Karaklajić nam je pričao o odrastanju u posleratnom Beogradu. Kao dete čuvenog kompozitora i muzičkog urednika Đorđa Karaklajića, imao je priliku da učestvuje u programu Radio Beograda. Bio je član dramske grupe Bate Miladinovića, postao deo ekipe serije Servisna stanica u kojoj je upoznao čuvene Miju i Čkalju, da bi kasnije režirao drame u kojima su igrali ovi velikani. Sarađivao je sa doajenima jugoslovenskog glumišta Rašom Plaovićem, Milivojem Živanovićem, Pavlom Bogatinčevićem u drami Svedoci optužbe. Tačkica i Globus, koje i danas gledamo na špici dnevnika, njegova su ideja. U televiziji Beograd režirao je novogodišnje programe, čuveni Maksimetar, dokumentarnu seriju Neobavezno. Najpoznatiji Dejanov film je Ljubavni život Budimira Trajkovića. 1980. snimio je igrani film Erogena zona i dokumentarnu seriju Dani bola i ponosa, istorijski dokument koji govori o Jugoslaviji u prva četiri dana posle Titove smrti. I kad se sve to završilo, ja završio film i bio sam nekako sam se ispraznio. I kažem sebi, ja idem odavde, meni ovde više ne odgovara. I svi su mislili da sam poludeo. I moji roditelji i svi kažu, pa šta ćeš sad, ti si, jel, uspešan, na vrhu nekom nečega. Pa ja kažem, mene to više ne uzbuđuje. Ja sam otišao prvo u Švajcarsku, tamo napravio jedan dokumentarni film o Korčni Karpovu šahovskom prvenstvu svetskom. I sa tim filmom, sa firmom koja je to prodavala, otišao u Ameriku na dve nedelje i ostao 25 godina. Znači, nisam uopšte planirao da idem u Ameriku. I to je najlepše. Znate, to je nešto što se spontano desi. Bio sam ja već u Americi, mislio sam da znam Ameriku. Međutim, jedna je stvar kad vi odete kao turista pa imate pare u džepu, a druga je stvar kad treba da zaradite te pare tamo i da platite kiriju i život i sve ostalo. Ali sam se snašao, radio sam. Imao sam znanje, imao sam zanat. Karaklajić je došao u Ameriku sa velikim iskustvom u poslu. Poznavao je i film i televiziju, i režiju i montažu. U Njujorku su to odmah shvatili i ubrzo je počeo da radi dokumentarne filmove i reklame. A šta je to što ste vi tamo naučili od njih? Naučio sam jednu fantastičnu stvar. Naučio sam preciznost koju mi nismo nikada ovde imali. Taj film Dani bola i ponosa o Titovoj sahrani je bio naš kandidat za međunarodni Emmy. Taj film smo mi radili sa najvećom pedantnošću i pažnjom za Emmy. Znači, uzeli smo onaj originalni film, pa smo ga Vuksan i ja izmontirali, skratili, prali negativ, da ne kaže šta sve, Red Gate je televizija Beograda imala za telekino, takozvani Red Gate, gde se pušta film kroz mokru kapiju i da nema kracera, da nema ničeg. I ja kad sam gledao to u Americi posle jedno 5 godina, ostala ta traka tamo, ja je odmah u filmu da pogledam, da vidim našto to liče. To je bilo tako aljkavo, to je bilo tako meni iz te perspektive tada što sam ja radio, to je bilo kako smo mi to mogli da pustimo. Ali drugi su standardi, drugi su pogledi, drugi su, kako da kažem, ja sam to naučio. Naučio sam istrajnost, veću nego što sam je imao, iako sam imao veliku istrajnost, naučio sam odnos prema poslu, profesionalizam do krajnjih granica, da ne postoji ništa što će te sprečiti da to uradiš što radiš i da je svaki projekat najvažniji tog trenutka koji radiš. Da li je to glupost mala, neka kadar nečega, ili je to veliki film, radi se sa istom koncentracijom, istom energijom, istim trudom. Amerikanci tako rade. I ja sam to naravno prepoznao i potpuno usvojio i to je ono što sad mene, kad sam došao ponovo u Evropu, malo nervira, što ovde ljudi, i u Norveškoj pre svega gde sam živeo, tamo pogotovo, nisu na tom nivou profesionalizma. Kod nas je mnogo veći profesionalizam, na primjer, nego u Norveškoj, ali još uvek to je daleko od onog američkog perfekcionizma, gde nema ništa, nije to važno, ne, sve je važno. I naučio sam brzinu. Ovu seriju na čijem setu sedimo, mi snimamo 30 minuta igranog materijala dnevno. To je brzo
radi se, dobro, sad su kod nas počeli se raditi serije isto toga, ali ja kad sam prvi put došao i počeo da radim, bio neki show Put oko sveta, pa posle Zlatni krug za B92, ja njima kažem, mi ćemo da radimo 5-6 emisija dnevno. A oni kažu, ovoj matori, prvo lupo, nema pojma šta priča. Kako da radimo 5-6 emisija dnevno? E, kad smo počeli da radimo, prvog dana smo radili 3, drugog dana smo radili 4, trećeg dana smo radili 6. I tako do kraja smo radili 6. I na kraju nam je trebalo 6 sati za 6 emisija koje traju 45 minuta. Sa 3 promene dekora i ovaj, kako se zove, svega toga, sa živom muzikom. Stvar je u planiranju, stvar je u pripremi, stvar je da kad radiš, ne misliš više, samo radiš. Da si sve osmislio unapred, da si sve isplanirao, da si sve video šta, kako i da je to samo egzekucija posla. U Americi je surovi profesionalizam. I executive producer je na vrhu projekta, to je izvršni producent. Znači, to je obično, je to čovjek koji je to napisao, osmislio i organizovao ceo projekat. I obično se radi u njegovoj firmi. To sam ja u ovom projektu, ja sam izvršni producent. Ja direktno sa televizijom ugovaram šta hoće i televiziji isporučujem ključ u ruke. Mi ovdje iz montaže stavimo na FTP server u Ljubljani svaki program i do sad nam se, evo, sad smo 280. show pravimo, mislim, kraj ove serije 280 programa, nismo ni jedan vratili. Jer smo se sve dogovorili unapred i sve precizirano. Ne gubimo vreme, ne gubimo novac, ne gubimo ništa. Zbunili ste me malo pre kad ste spomenuli Norvešku u negativnom smislu kad je organizacija u pitanju. Profesionalizam, ne znam šta ste, nešto jeste, ste hteli. Zašto? Evo, mislim, mala zemlja, malo tržište, malo ljudi. Nema dovoljan broj ljudi koji se bave ovim poslom. I to je, nema dovoljno školovanih ljudi. Oni sad imaju neku akademiju, nešto što malo školuju ljudi. Jednostavno, za naš posao treba puno raditi i imati školu. A oni tamo to ne, oni se tu, državna televizija je ogromna, troma, mi mislimo da je naša televizija ogromna i troma. Treba da dođete tamo da vidite. Norveška je socijalistička zemlja, to ljudi ne shvataju, sa kraljem na čelu. Kralja, a ovo sve drugo je socijalizam. Zašto? Bogati su, mogu, imaju pare za sve programe. Ako si nezaposlen, ako hoćeš da se doškoluješ, ako hoćeš ovo, ako... fantastično što se toga tiče. Ali su i ljudi nemaju, sporo rade. Ja sam došao i počeo sa neku seriju da radim i dogovorio se s televizijom i kad treba da isporučim i kad ovo i kad ono i odem s montažerima, on kaže, o, pa meni treba 6 nedelja da montiram jedan film. Si lud. Ja to radim za 5 dana u Americi, ajde tebi ću da dam 10. Ne, kaže, to je kao po našem sindikatu. Ja odem u sindikat da razgovaram, oni kaže, molim vas, nemojte, mi ćemo vas da tužimo. Ja kažem, je li tako? Da, dobro. I ja uzmem 6 montažera. I oni polude. I ja uradim sa 6 ljudi da uspe, mislim, jer ja moram da dajem za emitovanje. Nema igre. I oni su me mrzeli zbog toga, ali ja sam ih prešao. Mislim, teško će... Ja imam iskustvo, ne? To je to iskustvo o kome govorim. Ali to je Amerika je kriva. Znate, ja sam direktno iz jednog užasnog profesionalizma i jedne velike borbe. Znate, u Americi je borba neprestana. Ti vrediš koliko vredi tvoj posljednji projekat. Ako si ga loše napravio, ti moraš da se boriš za bolje, za više. I to je tako. Amerika je surova u tom smislu. Ali je to život. Kada je početkom 90-ih New York zadesila velika ekonomska kriza, Dejan se zaputio na zapadnu obalu. Spakovao je sve stvari i krenuo na put do Los Angelesa koji je trajao 5 dana. Priča nam da su dnevno prelazili 1500 kilometara. Hollywood je isključivo fokusiran na novac, ništa drugo. Postoji nezavisna produkcija koja ponekad napravi neki umetnički film, ali ja sam uvek govorio, moja uvek je teza bila da ja se bavim filmom, ako to bude neka umetnost, dobro. Ali ne bavim se umetnošću. Bavim se pričanjem priče. Bavim se sve priča i špica za dnevnik od 14 sekundi koji sam pravio je priča. Isn't it romantic music in the night?
dream that can be heard. Hollywood je nastao iz... Postojala je garment district u New Yorku i deo koji se bavio krznom. I taj garment district, to su Jevreji bili, Schneideri, koji su tražili novi način zarade, novce, novi izvore. I pojavio se film. Oni su shvatili da će to da bude velika atrakcija i da će se tu brže i bolje zarađivati pare nego od odeće. I masa njih je otišla u Hollywood i napravila Hollywood. Ima jedna fantastična knjiga koju sam ja čitao, koja se zove The Industry of Their Own. Njihova industrija. I to se odnosi, to njihova, to je jevrejska, mislim. I ta jeste industrija cela, ovaj kako se zove, na svim pozicijama vrhunskim u Hollywoodu su Jevreji. Ja sam imao fantastično iskustvo sa njima. Potpuno su me prihvatili jer kao svog, iako nisam Jevrej, nego Srbin, ali sam, mi smo bliski po mentalitetu, vrlo. I ruski Jevreji, oni koji su došli. I to je taj jedan način na koji sam se ja uklopio s njima, oni sa mnom i u Njujorku i u LA-u. Jevreji znaju šta je apsurd, znaju da se sprdaju sa stvarima, znaju iracionalno da prave stvari. I taj humor koji Woody Allen pravi ili koji prave masa tih, jel, je, oni vole da ga gledaju, ali ne umeju da ga repliciraju. Smešan je, ali teško ćete naći takvu vrstu humora i takvu vrstu filmova koje Jevreji prave kod Amerikanaca, Anglosaksonaca. Let me tell you about a place somewhere up in New York way where the people are so gay twisting the night away. U Americi, Amerika je specifična, kao i Australija. Nisam bio, ali otprilike imam predstavu. Ko je glavni u emigraciji tamo? Crkva. Crkva je objedinjujući faktor. I ljudi se nedeljom skupljaju u crkvi, ne samo što dođu da se mole Bogu, mnogi i ne dođu da se mole Bogu, nego dođu posle da se druže. I to su, sam se ja zafrkao, to je country club, ono što Amerikanci imaju country club, pa izlaze na jedne. Tu se ruča, tu se deci igre na igralištu, tu je i tako, druženje neko. Pogotovo u LA-u, u zapadu, jel? U Njujorku je to malo bilo. Ali ono što je bio problem u svemu tome, u početku, kad sam ja došao, 82. godine sam došao u Njujork, postojala raskol u crkvi srpskoj. Postojala su dve struje. Bila je jedna američka, to je vladika Dionisije vodio, koji se razišao sa Srpskom crkvom u trenutku kada je, on je organizovao velike demonstracije kada je Tito bio prvi put u Njujorku i u Adolf Astor je odseo i on je organizovao sa nekim tamo da ubiju Tita. I tu su krenuli, bili čak neki stepeništem, neki, oni su dole držali demonstracije na ulici i on je bio u prvom redu, a ovi su, to je bila distrakcija, jel, ovi kao gledaju ove, u stvari su, naravno, sve to sprečeno i sve to da ne bi. I tu je došlo do raskola jer on više nije hteo da prizna Srpsku crkvu u Srbiji. Jer emigranti su njih zvali, oni koji su vezani dalje za Srpsku crkvu, Pinki. Ili ti republikanci, jer su kao, jel, crvena pa Pinki. A ovi drugi su bili rojalisti. I tu je došlo do te velike podele koja je patrijarh Pavle to uspeo da kao pomiri, ali još uvek to nije potpuno sređeno. I još uvek se zna u koju crkvu ide, da tako kažem. U dijaspori sam upoznao puno interesantnih, čak sam upoznao neke istorijske ličnosti. Naprimjer, upoznao sam Popa Đujića, koji je jedan fantastičan čovjek bio. Čovjek je bio harizmatična ličnost koja je 25.000 ljudi sa boraca i porodica izveo. Mesto da ode na Blajburg, on je skrenuo levo, otišao u Italiju i spasao ih sve. Instinktivno. Ne, ništa on nije znao. Proveo ih je od tih 25.000 iz logora, izbjegličkog, iz Italije. On ih je porodicu, on je otišao u Ameriku i preko Svetskog saveza crkava prevodio ih je sve porodicu po porodicu, pronalazio sponzore, i oko 100.000 je danas, ako ne i više, tih njegovih koje je on spasao i koji su njega gledali kao Boga. On je za njih bio
Mesija, mislim, bio je spasilac. A bio je skroman čovek, on je živeo u dvorištu, njegov sin je napravio kuću u svom dvorištu gde je on živao sa svojom ženom. Taj najstariji sin imao još drugo dvoje dece. I ja sam njega, slušao sam ga jednom u crkvi, i čovjek je govorio fantastično, običnim, sveštenik pa znao da propoveda, mada je on, kad je otišao u rat, on je prestao da bude sveštenik, jer po kodeksu ti kad uzmeš pušku u ruke da ubiješ nekog, ne možeš više da budeš sveštenik. Tako da njega su zvali pop Đujić, ali on nije bio pop više. I on je taj narod iz Krajine spasao. Ja sam njegovom sinu, Semu, Siniši, jednom trenutku kažem, Sem, ajmo da te vodim u Srbiju. A on kaže, šta ću ja tamo? Pa kažem, pa nije to moje, ja hoću da idem u kraj, ja tamo ne mogu da idem. Ja hoću da idem u Knin, a ja tamo ne mogu da odem, ubit će me. Kad kažu Đujić, ja sam ga, ti nisi da... Ja kažem, pa ja mogu da ti garantim ništa nisi u Srbiji. Ma Srbija, lepo, to mogu kao turista, ali ja hoću tamo da idem, a ja tamo ne mogu više nikada odem. I svi ti ljudi koji su otišli od 45. godine, i njihova deca, koja sva govore fantastično srpski jezik, naučili su i govore. Vi kad pričate s nekim i ko govori, a znate da je rođen u Americi, govori perfektno srpski, to je iz Đujićeve četnika. Oni su ih, a ovi naši inženjeri što su 90. godine pobegli, ma deca im natucaju, mucaju srpski. Ja sam radio za Srpsku crkvu u LA-u, 8 godina radio program, volonterski. Svake subote sam imao pola sata, gde smo pričali o praznicima, čitali Žitija svetaca, mislim baš, i poeziju našu na engleskom prevedenu, i literaturu našu. I angažao sam naše glumce koji su tamo, neki koji su i rođeni, pa su oni na engleskom to radili, neki koji su naši, pa su oni na srpskom i to je bio lepo pola sata. Vladika Jovan, koji je sada šumadijski, tada je bio LA-u i koji je meni neki teoretski rođak dalji, kazao mi je, rekao, ajde, molim te, rođače, napravi nešto pa ćemo mi to preuzmemo. Naravno, to je 8 godina trajalo dok ja nisam otišao. Tako da malo sam se bavio, da tako kažem, podučavanjem te naše dijaspore, stare, koji su po treća, četvrta generacija tamo, koji pevaju pesmu u crkvi neku, srpsku, na srpskom, a ne znaju reči šta znači. Onda sam im ja objašnjavao tačno da razumeju šta pevaju. A divno to rade, igraju folklor, trude se, mislim, baš onako, ali je vreme učinilo svoje. I tu ima, bilo je puno naših ljudi koji su baš onako uspeli, koji su Amerikanci i Amerikanci, ali drže do tog nekog svog srpstva na taj način. I to je crkva ta koja to organizuje. Država tu nema ništa. Posle 25 godina provedenih u Americi i jednog velikog projekta, tadašnja supruga, Norvežanka, predložila je Dejanu da se presele u Oslo. Kao čovek kog ne drži mesto i kome promene ne padaju teško, prihvatio je. Međutim, mirna i spora Norveška nije odgovarala njegovom temperamentu. U odnosu na Norvešku je prepoznatljivo mi je ovaj tlo nekako. Ipak je ovo moje. Iako kad se prošitam Vračarom, to više ne liči na moja baba Višnja ulica, nije ona ulica, sve je to nešto drugo, ali je ipak imam tu neku energiju, osjećam koja je meni negde odgovara i... Nikad ja nisam planirao da ostavim, ja nisam nikad uzao američko državljanstvo. Jer mi to uvek sam znao da neću tamo živeti do kraja života. Negde sam, nemojte da pitate zašto, to sam prosto znao. I norveško državljanstvo sam uzeo. Ja sam Norvežan, sad i razgovarate s jednim Norvežanom. Ja sam sa zelenom kartom lako putao dobio vize, ali opet sam morao vize da vadim. Kad sam otišao, vratio sam zelenu kartu i onda sam morao da ima samo srpsko-jugoslovenski pasoš, onaj plavi. Ali nešto to ima neobično je posle 25, u toku 25 godina da ne uzmete državljanstvo. Zaista je malo reći da je neobično. Savetovali su me ljudi razni. Neću da ih imenujem, nije zgodno. Nemoj nikad da uzmeš američko državljanstvo ako nećeš ovde da živiš do kraja. Jer, između ostalog, moraš da prijavljaš porez, bilo gde da živiš i bilo da li si zaradio pare ili ne.
Moraš svake godine da potrošiš pare, da angažuješ akauntanta, da mu šalješ dokumenta, da mu šalješ izvode iz banke, da mu šalješ dokaze da on prijavi tebi da ti, i da te ono oslobode poreze. Kaže, zašto će ti 500-600 dolara da trošiš godišnje? To je jedna od tehnikalija. Ali Amerika je, kako da kažem, različita. Tu ne možeš da kažeš ja volim Ameriku. Ja mogu da kažem ja volim Norvešku jer je kompaktnija nekako, je, razumem, mogu da je shvatim. Srbiju shvatam. Amerika je toliko velika da je neuhvatljiva u suštini i tu se ni Amerikanci se ne vezuju, oni se sele ovamo, namo, to nemaš. Ja dođem u Beograd, moji drugovi stanuju svi na istom mestu gde su njihovi roditelji, babi i dede stanovali. A Amerikanci su se preselili i ja zajedno sa njima 50 puta po Americi. I tako da ta emotivna veza se ne stvori nikad između čovjeka i zemlje. Bar ja nisam stvorio. Volim Amerikanci kad ih sretnem, ljudi su divni. Političari su druga priča, ali Amerikanac, fantastični ljudi. Za kraj bih vam rekao, mladi ljudi moraju da idu odavde da provere, da vide šta je život na drugom mestu. Pa kad se vrate ovde, da znaju da cene i da znaju da primene nova saznanja. Ne primenjuju se saznanja lako, ne primenjuju se, kako se zove, ja mnoge stvari koje sam naučio ne mogu da primenim ovde, ali dobar deo mogu, način razmišljanja. I kad odete jednom, ono što smo počeli na početku, naši ljudi su, oni koji se reše da odu, oni su sposobni, oni se dobro uklope. Mi se dobro uklapamo u sredine. Mi dobro počinjemo, oni, ako su to profesionalci pravi. Ili ako su neki nesretnici pa čiste pa rade fizičke poslove, oni jednostavno silom prilika moraju. Ali većina, na primjer u Norveškoj, su lekari. Većina naših ljudi su lekari. I to je ono što oni moraju da nauče norveški, moraju da prođu te ispite jezika i svega toga da bi bili lekari tamo. U Americi su sada ova najnovija talas emigracije su inženjeri i ta tehnološka inteligencija. Ima u Hollywoodu, sa akademije naše, pa ja mislim jedno tri ekipe bi mogu da sastavim svih profesija. Razno raznih. Znači ima dosta naših ljudi. Ali je strašno važno da naši mladi ljudi izađu iz ove sredine da nauče kako funkcioniše velika sredina. Da nauče odnos prema radu, da nauče etiku radnu, da nauče da pare moraju da se zarađuju, a da se do para ne dolazi mutljavinom. To je bitno, jer mi kao zemlja nećemo nikada uspeti da napredujemo. Evo, čitam, ne znam, o nezavisnom sudstvu, ovome, onome. Ma to je sve u glavi. Mi smo navikli da sve mora preko veze, da sve mora nešto da se smuti, da se smuva, da se zaradi na teren. Ne, zarađuje se radom. Dejane, otac Stelane i Đorđa, kako oni žive, šta su im opredeljenja, da li je neko nastavio stopama roditelja? Lana, mlađe dete, je nastavila. Ona je uzela karijeru, odnosno pokušala da postane uspešna glumica kao njena majka, Tanja Bošković. I bori se, naravno, jer to je jedini način, najgori posao koji postoji na svetu, po meni je biti glumac. Jer stalno zavisiš od nekog drugog i stalno si na milosti i nemilosti nekome. A sin, koji je studirao političke nauke ovde, prekinuo je, otišao u Ameriku, on je rođeni Amerikanac i tamo je završio fakultet komunikacije i sad će da specijalizira leadership in management i radi, naravno. Oženio se, odveo devojku Beograda, koja je doktorka, ona je tamo položila sve ispite da postane sertifikovani doktor, specijalizira. Nije im lako, nikom nije u početku lako dok se ne snađu, mada su tamo već 3-4 godine, ali trebalo je isplaćati sve te ispite i sve to. On radi dva posla, jedan noću, jedan danju, što je normalno u Americi. Tako da imaju, rade svoj život, tako da sin je se vratio tamo gde se rodio, u Ameriku. On drugo rodio se u Njujorku, sad na Floridi.